ljudi, sigurno ne znate šta je ovo. Prirodan vosak. Danas radimo još jedan tematski video da vam pokažem šta ja to koristim u mojoj prirodnoj kozmetici. Dragi moji, hvala vam što ste ovdje, što pratite moje videe, hvala vam što vas ima u sve većem i većem broju. Hvala što se javljate toliko privatno, hvala što ste isprobali nešto od mojih proizvoda pa se zahvaljujete privatno. Hvala do neba. Za sve koji ste prvi put ovdje i niste još uvijek čuli ko je Ljubica Detox, evo da vam se predstavim. Ja sam Ljubica Detox, dolazim iz Srbije, živim u Austriji, imala sam zdravstvene probleme i sve sam ih rešila detoksikacijom i zdravom ishranom. Danas u ovom videu je tematski video i radimo prirodan vosak za moju prirodnu kozmetiku. Svi koji ne znate, znači radim isključivo od trenutno mojih proizvoda koje ja proizvedem, znači i pravim i kreme i labela i sve to što pravim, balzame za usne i sve takve stvari. To je jedno moje blago koje ja to ne mogu vama da opišem, ali evo sada, kao što vidite ovdje, smo već povećali našu pčelicu, stigla nam je pčelica Maja koja nam pravi ovako dobar vosak, tako da možete da vidite i nju i naš vosak. Pogledajte ovo ovako. Ne, ja sam jako presrećna, stvarno vam kažem. Ja kad sam je našla i pčelu u jednoj prodavnici, morala sam da je imam u kući i kupila sam je. A danas pričamo o vosku. Ovaj vosak je čist vosak koji isključivo se nalazi na stranama i krovu od pčelinjih kućica. Tako da njega isključivo skidamo, možda možete da vidite kakav je on, koliko možete ovako da vidite. On je čist, ima malo tih trunja, ali to uopšte nije bitno, jer kad počnem da pravim prirodnu kozmetiku, vidjeli ste možda stare moje videe, pa ste vidjeli kako to bude, jer ne mogu ovdje da topim u kući, ali to meni moja Snaja odradi. Moja Snaja je car. Moja Snaja koja se nekad pre nekoliko godina pobunila, kao ne, to ne dolazi u obzir da ja učestvujem u svemu tome, međutim, moja Snajka je sada moja desna ruka, koja ovako mi nešto napravi i ja koristim to sve za tu prirodnu kozmetiku, tako da moj bata se isto maže sa tim kremama, pogotovo kada radi rezidbu i kada dosta mu lice onako pregori na suncu, koristi sve od prirodnih stvari. Imate čak i video na TikToku gde je Vuk Stanić, novinar i naš političar veliki, gde iskreno on je meni pomogao da se ja pojavim sa tim prirodnim proizvodima na televiziji. Iskreno ne znam da li bi i razmišljala da se sama pojavim i da platim svoju neku reklamu, jer mislim da sam ja još uvijek mnogo mala za sve to. Mnogo velike stvari radim, ali sam još uvijek mnogo mala u svemu tome. Trebalo bi još dosta da gazim, ali eto, pojavili se neki dobri ljudi koji su prepoznali taj moj kvalitet šta ja radim, šta ja koristim za sebe i on mi je sam ponudio da se pojavim na toj televiziji. Posle toga sam ja spakovala moje pakete i poslala svima da isprobaju i evo ima video gdje on kaže šta god da si pravila, šta god da si spremila. Dete sam godinama vodio po lekarima i probao da izleči nešto na ustima, da su mu stalno usta pucala, da mu trebaju neki vitamini specijalni, tako to. Ne znam šta si, kaže, uradila, šta si spremala, ali ovo radi. Tako da, Vuče, hvala ti do neba što si to i komentar ostavio. Jako mi znači. Jako mi znači zato što kada ti neko ko nije ti je plaćena reklama, neko ko si prepoznao to moje što je meni pomoglo, da je pomoglo i tvom detetu, znači ono, mogu samo da kažem hvala ti do neba što si to javno rekao, što su ne znam koliko stotina i stotina ljudi pregledali taj video i vidjeli šta si ti govorio. To se isključivo radi o mojim labelama i balzamima za usne koji su na prirodnoj bazi pravljeni, pravljeni su od prirodnih ulja, od prirodnog bilja, od prirodnog voska. Recepti su samo moji, znači nema duplikata recepata, to su bilja koja ja berem, koja ja proizvodim, koja ja ih tretiram i znam kako ih tretiram, da to bude 100% da ja mogu da jedem to. Svi koji gledaju mene dok ja pravim moju prirodnu kozmetiku, ja tako malo čapkam, malo jedem, što kaže, malo pijem, malo šarcu daje, tako i ja. Znači, ja jedem to što ja spremam, ja to jedem. Mnogim ljudi kažu, pa kako možeš vosak da jedeš? Svi koji znaju i koji se malo razumeju, vi znate da ima ono saće u teglama gdje kada se prodaje med, a
To je to. Znači, kada možemo da ga jedemo, znači možemo i na kožu da ga mažemo, znači da je lekovito. Dosta se rade kad se kupuju voskovi. Oni kupuju te voskove i prerađuju, prepiraju i šta ja znam šta im sve rade. Ovo možete samo da pomirišete da znate da je čisto. E, to je lekovito. To je lek za našu i prošlost, sadašnjost i budućnost. Znači, lek koji će da nam pomogne da ozdravimo. Znači, ko ima problem sa ispucalim ustima, kažem, ko me prati na TikToku zna da ja ujutru ustajem, umivam se, pustim live, mažem usna sa mojim labelima, mažem moje kreme, radim tu detoksikaciju, sve moje. Znači, sve na prirodnoj, 100%-noj bazi. Gde mogu samo da zahvalim Bogu da mi je otvorio te puteve, da ja ovoliko napravim sve te stvari i da jednostavno što više pomognem drugim ljudima. Iskreno, Vuk je meni pisao privatno i rekao mi je to za dete, da je njegov detetu super. Međutim, kad sam ja napravila videe sa mojim labelama, onda sam shvatila da je to stvarno istina. Mislim, ne verujem da bi mi rekao nešto pogrešno, jer nisam platila reklamu, nisam platila marketing, nisam platila ništa. To je sve dobra volja ljudi koji su isprobali moje proizvode pa da napišu neki dobar komentar, da jednostavno ne da meni dignu rating, nego da čuju drugi ljudi da na prirodnoj bazi je nešto posebno dobro i zdravo. Tako da, evo, ja imam ovaj veliki komad, znači imaće kreme, naredno vreme, imaće labela, imam ja još ovde spremno, sad ću da vam pokažem, to su parčići, da se ne bi čudili. Pošto moja snaja nema ta sita koja bi mogla da cedi to sve, ona to radi onako kako ona može, ali ja to sve ovde preradim. Ovako su to komadi, oni se jako lako lome. To su komadi, čak možete ovde da vidite pozadi, to imaju baš onako sitne, to su oni, kako se zove, propolis, koji je isto zdrav, znači ništa ne smeta, čak možda da imaju ovako mrvice, ne znam koliko možete da vidite, ali to je sve zdravo i prirodno pčele. Kao što znate da možete naći neku jabuku koja ima crvića, znači da nije prskana, pogledajte to što ima. To ja sve procedim, to nema ništa u, i da se desi u kremi, ničemu, znači to je sve potpuno prirodno od pčele. Tako da se ljudi malo onako uplaše, znaš, pa kao ima ovo. Nema veze to, tu nikakve veze nema. To je prirodno, to je zdravo, samo nije proceđeno dobro, zato što moja snaja nema, ali ja imam, kupila sam cediljke koje su specijalne cediljke koje cede sve to, to su ti prirodni filteri koji mi možemo da kupimo, koji se pravimo prirodnom kozmetikom, i cede se tako te sitne mrvice. Evo, da vidite. Znači, te sitne mrvice, ali to, ljudi moji, nije ništa strašno. Tako da, eto, ja sad imam stvarno jednu veću količinu gde ću praviti kreme, pravit ćemo još nešto i pravim, ko zna, i prirodne sveće. Jer taj miris voska kada vi držite u kući, ko ne zna, to se osjeća, znači kada je čist prostor, kada je čista energija, kada je čisto sve, i to ćemo verovatno u sledećim tematskim videima da vam predstavimo, da vidite šta ja još pravim, koliko sam ja to daleko otišla, znači sa svim tim mojim proizvodima. Jer me pre neki dan neko pitao, kaže, verovatno ni Ljubica ne zna imena od svih tih proizvoda. Naravno da znam, i ja sam ih krstila i ja ih krstim, nego je problem da se u trenutku setim, zato što imam preko 70-ak i nešto vrsta sapuna, mojih recepata koje pravim. Imam preko 200 i nešto proizvoda. Iskreno, po broju ne znam koliko ih imam, ali ovako preko 200 ih imam, znači 100%. Samo ću da jednog dana, već kada budem počela da pravim kataloge, kada budem počela sve to da vam javno objavljujem, onda ću da vam objavim i da vidite koliko tačno proizvoda trenutno imam, pošto ja svakodnevno radim nešto. Ja svakodnevno pravim novi recept, ja svakodnevno nešto radim, svakodnevno nešto snimam, svakodnevno pravim neke stvari. Evo sada trenutno radim na mojim rasadima, radim rasade za moje tinkture i za sve to što je prirodno i zdravo. Tako da, ljudi moji, ako vam se sviđaju ovakvi tematski videi, hvala vam puno. Zapratite me za sledeće moje tematske videe da gledate, i vidimo se u sledećem videu. Volim vas puno. Ljubica Detoks.